Dobroveče, poštovani gledalci. Hvala vam što ste strpljivo čekali početak emisije Geopolitika uživo na Novosadskoj televiziji. Večeras umjesto u 22 časa iz, naravno, razumljivih razloga, mnošto događaja danas u Vašingtonu i, naravno, mnogo važnih političkih i geopolitičkih pitanja o kojima ćemo večeras razgovarati, ne samo ovim povodom. Gost emisije, koga poznajem s posljednjim zadovoljstvom i zahvalnošću što je večeras u našem studiju, je Danilo Tvrdišić, novinar, publicista, ekonomski analitičar. Hvala, hvala vam na pozivu. Dobroveče i pomaže Bog. Bog pomogao i hvala vam na pozivu. Evo, počeo bih, naravno, večerašnji razgovor ipak ovom najavom, očigledno vrlo komplikovanih razgovora u Vašingtonu o Kosovu. Nekako nas je ipak sve iznenadila ta situacija, dugo su ovi pregovori najavljivani, ali ekonomski dnevni red prate u stvari prvorazredna politička pitanja. Ja moram da kažem da je prilično nezahvalno komentarisati ove teme, s obzirom da se dešavaju u ovom trenutku dok mi počinjemo emisiju. Mnogo stvari se izdešavalo, mnogo informacija, dezinformacija, šta će biti predmet razgovora, šta neće. Ono što je definitivno jeste da je Ivica Dačić trebao da bude u Vašingtonu, a ne u studiju Pinka, jer on je ipak čovjek koji se bavi spoljnom politikom. Ako neko kaže da su pretpostavljali da će biti samo ekonomske teme u Vašingtonu, onda je to, kako bih vam rekao, neozbiljno, znači, jer znalo se da će biti priče i govore o ovim teškim temama. Sve u svemu, jedan veo tajne i, rekao bih, informacija, poloinformacija i dezinformacija vezan za ceo put u Vašington. Ono što sam ja znao, da se ne treba plašiti tog prvog papira koji je bio ponuđen danas, kako smo čuli, na stolu, a to je puno priznanje nezavisnosti takozvanog Kosova. Ono čega se ja plašim je drugi papir. E, toga se ja plašim i nadam se da neće niko pri zdravoj pameti dozvoliti sebi da potpiše taj drugi papir. Bilo pod izgovorom da taj drugi papir podrazumeva stvaranje nekakve Republike Srpske na Kosovo i Metohiji ili pod bilo kojim drugim izgovorima, bilo kakve vrste konfederacije, podele i tako dalje. Jednostavno, postoji Ustav Republike Srbije, postoji preambula, postoji rezolucija 1244, postoji sve ono što ukazuje da naprosto niko neće, ne bi smeo da se u ovom trenutku, kada ni institucije nisu formirane u Republici Srbiji posle poslednjih izbora, dakle, ne verujem da će bilo šta biti potpisano, naprosto to bi bilo, kako bih vam rekao, potpisivanje nekakvog dokumenta koje će dozvoliti priznanje Kosova i Metohije, onda je to kraj bilo kakve, kako bih vam rekao, politike, bavljenja javnim poslom, vaša i naša ova emisija, onda više nema nikakvog smisla da pričamo o geopolitici, nekakvim temama u okruženju. Naprosto to je pitanje svih pitanja. Ako to bude učinjeno, ako neko da potpis na dokument, taj drugi dokument, onda ja, evo, za sebe kažem, bilo kakvo bavljanje javnim poslom više nema nikakvog smisla ako Kosovo, naša vlada, ispred naše vlade, ispred naše države, bilo ko potpiše. To bi bio prvi put u istoriji da jedna država stavlja paraf na oduzimanje dela sopstvene teritorije. Dakle, ne pamtim i ne postoji takav primjer u istorijskoj praksi. Postoje primjeri mnogobrojni da su vojske nadirale, osvajale teritoriju, ali to je, kako bih vam rekao, pod pritiskom oružane sile. Ali dobrovoljno predavanje sopstvene istorijske teritorije, pogotovo Kosova i Metohije, koja zna se šta je za srpski narod, u to zaista ne verujem i zaista mislim da se to neće desiti, ali ako se to desi, to će, zaista sam uveren, biti početak kraja i Srbije i srpskog naroda, jer onda ide domino efekat, onda se otvaraju i povećavaju apetiti svih ostalih, i Raške oblasti, i Vojvodine, i tako dalje. Ljudi će normalno tražiti, ako ste
priznali jedan deo svoje teritorije, zašto je onda to problem za neki drugi deo i tako dalje. I onda je to jedan put bez povratka i za Srbiju, i za srpski narod. I da zaključim, nadam se da se to neće desiti. Odličan poznavalac savremene Amerike i Zapada, profesor Srđa Trivković, koji je čest gost geopolitike, često koristi, opisujući tu atmosferu samoj Americi i na Zapadu, političku atmosferu, tu sintagmu o situacionom moralu, koji je zapravo nemoral. Dakle, eto, očigledno je da i današnji dan potvrđuje tu profesorovu tezu. Pa jeste, znate, prilično je to neozbiljno. Jedna država kao što je Sjedinjene Američke Države, kao što su Sjedinjene Američke Države, koja je domaćin nekog sastanka, da ona ne zna i ne zna koje su teme razgovora koji treba da se vodi tamo. Takođe je neozbiljno da delegacija koja dolazi u Ameriku na te razgovore, takođe ne zna koje su teme, dovodi ekonomski tim, a priča se o nečem sasvim drugom. Dakle, to su neke stvari koje potpuno, kako bih vam rekao, kao da govorimo o tajnim društvima, znači kao da govorimo o iluminatima, komitetu 300 i tako dalje, pa sad sve to obavijeno velom tajne, pa vi ne znate šta će biti predmet razgovora i tako dalje. Naprosto ovde su, znači ovde je domaćin jedna ozbiljna država, Srbija dolazi, znači dolaze predstavnici države Srbije, logično je da se znaju teme, da se zna dnevni red, da se zna o čemu će se razgovarati. Ako je to ekonomija, u redu. A ako su neka druga pitanja, onda je prosto neozbiljno da se o tome... Da, dobro, nije nepoznata stvar da su tajna društva zapravo razbila Jugoslaviju. Dakle, Bilderberg grupa je zaista razbila Jugoslaviju pre nego što je oficijalna zvanična diplomatija puštena u pogon. Postojali su Bilderberg planovi o otimanju Kosova i Metohije i sastava Srbije. To zaista više nije nepoznanica. Ne govorim samo o Bilderbergu, nego o tom zahtevu Zapada da se Srbija saglasi sa jednim stvarno i nemoralnim i nenormalnim zahtevom. Tako je. Pa mislim, sve je tu vrlo jasno i kažem, ne verujem da će do toga doći. Pratit ćemo, naravno, povodom Kosova dalji razvoj događaja, ali pošto smo evo nekako spontano razgovor počeli tom tezom o zapadnom situacionom moralu, a ideja nam je da dosta govorimo večeras o događajima u Crnoj Gori, koliko se ova postizborna situacija tamo uklapa u tu tezu? Čini se da Zapad nije baš previše euforičan posle završetka ovih izbora tamo. Zapad je potpuno rezervisan posle završetka ovih izbora. To su pokazali i pre samih izbora, kroz one objave u Špiglu, Deutsche Welle i tako dalje, gde vi imate situaciju da u periodu od 10 dana je napisano više tekstova protiv režima Mila Đukanovića od strane te zapadne štampe nego u prethodnih 30 godina zajedno. I to vam govori o tome da se i na Zapadu promenio kurs prema njemu i da ga je Zapad de facto pustio niz vodu, da tako kažem. A to se potvrdilo i posle izbora, kada apsolutno nije dobio nikakvu podršku i kada smo imali prilike da čujemo one vrlo nervozne izjave DPS-a. Da, ali činjenica da ni pobednička opozicija nije dobila nikakve posebne pohvale. Pa nije, pa dobro. Mi ih takođe da govorimo, da. Tako je, ali zašto je Zapad tako rezervisan bio? Tu ima više faktora. Milo Đukanović jeste bio miljenik Zapada i jeste bio perjanica... Da, i miljenik Bilderberga. Tako je. I bio perjanica, kako on voli sa sebe da kaže, proreformskih snaga i tako dalje. Uveo je Crnu Goru u NATO pakt, priznao je Kosovo, udaljio od Crne Gore Srbiju i tako dalje. Odradio vrlo korisnih poslova za taj Zapad. Međutim, u ovom trenutku on je mnogo veći balast za njih nego što može da bude korist. Pogotovo ako imamo situaciju trenutno u toj zapadnoj hemisferi koja je sve samo nije monolitna. Ako vidimo dešavanja u Belorusiji gde su, kako bih rekao, Zapad pritiska Lukašenka zbog
navodnih izbornih nepravilnosti i zloupotreba, a ovamo bi morali da podrže nekoga ko je na dan izbora doveo 50.000 fantomskih birača, doveo, pod znacima navoda, i onda bi morao, znači, potpuno su stvari koje, kako bih vam rekao, ne mogu da se porede jedna s drugom. Tako da, s te strane nisu mogli da podrže Mila Đukanovića, a nisu mogli da ga podrže upravo zato što se dešavaju krupne tektonske promene u zapadnom svetu. Znamo da očekuju se izbori u novembru mesecu u Sjedinjenim Američkim Državama, to će biti najvažniji izbori, ja mislim, posle Drugog svetskog rata. Oni će umnogome opredeliti svet od jeseni. Tako da, mnogi su razlozi zašto Zapad je ovaj put pustio Milan iz vodu. Naravno da to u svakom slučaju odgovara srpskom narodu, našem nacionalnom interesu, i ja u tome vidim samo pozitivan razvoj događaja. Da, razgovarali smo posljednji put kada su litije u Crnoj Gori bile na nekom svom vrhuncu, negde oko 200.000 ljudi po nekim procenama je bilo na tim litijama i s pravom protestovalo protiv onog anticivilizacijskog i antisrpskog, antipravoslavnog zakona. Mnogi tvrde da su zapravo litije, crkva srpska, bili pokretači ovih, koristit ću se vašim rečnikom, tektonskih političkih promjena u Crnoj Gori, jer tamo od 1906. godine ovakvog glasanja nije bilo, a da ne govorimo o 1945. Da, pa vidite, ovo što se desilo u Crnoj Gori je zaista jedna velika istorijska pobjeda. A može li se govoriti o revoluciji, recimo? Pa, ako posmatramo, ako vidimo da je ova pobjeda izvojevana u potpuno nemogućim uslovima, onda možemo da kažemo da je jedna vrsta revolucije. Naprosto, srpski narod na ovim izborima i u ovom periodu od kad su počele litije je se borio za pravo na opstanak, pravo na postojanje. Sve to je Milo Đukanović srpskom narodu bio suspendovao u prethodnom periodu. Zaista, ako pogledate zakon o verskim slobodama, po znacima navoda, koji je de facto legalizovao pljačku nad imovinom Srpske pravoslavne crkve i naših svetinja, pa da ne govorimo ubijanje vere, jezika, pisma, tri nova slova, tako je, sve to je urađeno na takav način da je zaista za srpski narod situacija bila takva da se on nalazio pred pitanjem biti ili ne biti. I u toj situaciji, zašto ovo sve govorim? Zato što mi se čini da ljudi u Srbiji, pogotovo neki analitičari koji se nisu udubljivali u samu situaciju u Crnoj Gori, imaju sad neke maksimalističke ciljeve, pa misle da Crna Gora odmah treba da izađe iz NATO-a, da otprizna Kosovo, ne znam ni ja šta. Ne, ljudi, ovde je najbitnije da je srpski narod pretrajao i da sada više, ako Bog da se sve završi kako bi trebalo da se završi ova primopredaja vlasti, dakle mirnim putem, srpski narod će obezbediti mesto ravnopravnog naroda sa svim drugim narodima u Crnoj Gori. To je velika stvar. Suspendovat će se ovaj sramni zakon. Srbi će postati, dakle, konstitutivni činilac u Crnoj Gori. Da ne govorim da se nadam da će se desiti da će za neki period vremena Srbi ponovo postati konstitutivan narod. Dakle, to su bitne teme u Crnoj Gori i to su bitne stvari koje su izvojevane, kažem, u potpuno nemogućim okolnostima. Ali ima jedna situacija gde sam ja potpuno jasno razumeo da će Milo sasvim sigurno pasti. Naprosto to se desilo, pomenuli ste litije, kada su na -22 u Žabljaku ljudi organizovali litiju, pevali su te molitvene pesme i pevali su Tamo daleko. Vetar je duvao, hladan onaj,
durmitorski, sneg je padao, a ljudi su sa jednom čistom verom išli na te litije, boreći se za svoje osnovna prava. Ja sam tada shvatio da tu energiju, taj narod, naprosto Milo ne može da pobedi, i tada je faktički on počeo da gubi, i tada je izgubio. U to sam apsolutno siguran. Naravno, na to se nadovezalo kasnije mnogo još događaja koji su napravili tu slagalicu, a to su, na primjer, to je onaj intervju Svete Marovića nedelju dana pred izbore, to je izbor nosioca liste gospodina Krivokapića, jednog časnog, poštenog čoveka. Tu su, srpsko jedinstvo je tu vrlo važnu ulogu odigralo pod patronatom Srpske pravoslavne crkve. Dakle, sve kockice su se poklopile, sujetu su stavljene na drugu stranu i izvojevana je neverovatna pobjeda u situaciji, i ovo moram da napomenem, u situaciji kada ste imali da je 50.000 fantomskih glasova, znači Milo Đukanović obezbedio za sebe. To je više od 10% biračkog tela. I to znači da je odnos između Mila Đukanović i opozicije mnogo viši u korist opozicije, ako se ima u vidu ovaj odnos. Dakle, to su sve faktori koji su napravili jednu predivnu sliku. Milo Đukanović sada ide na jednu drugu kartu, sad to vidimo po događajima u Pljevljima, Bijelom polju, Rožajama i tako dalje. On je angažovao svoje strukture da prave probleme, da izazivaju nekakve međunacionalne, međuverske sukobe, i to je vrlo opasna karta koju je on potegao. Međutim, mislim da su svi ozbiljniji politički činioci, opozicioni, i svi ozbiljniji ljudi prozreli tu njegovu nameru i da mu to, taj naum neće uspeti. Mogu samo da kažem da Milo Đukanović to radi iz prostog razloga što želi da sebi kupi vreme, da uvede vanredno stanje i da pod pokroviteljstvom tih vanrednih okolnosti organizuje neke nove izbore i tako dalje. Ali, kažem, to je potez očajnika. Zanimljivu tezu objasnio je pre dve nedelje u ovom studiju Aleksandar Raković, kada je govorio o Crnoj Gori. Dakle, rekao je nešto što bih volao da i vi ovako prokomentarišete gledalcima Geopolitike, da je zapravo tema Crne Gore na neki neverovatan način objedinila sve Srbe na Balkanu. Čak utisak je mnogo više nego Kosovo i Metohija. To su reči Rakovića, i zaista kada pogledate, prosto neverovatno, evo, u nedelju veče su slavili u Republici Srpskoj, u Beogradu i u Mitrovici, u Dečanima. Dakle, kako tu činjenicu komentarišete? Da li je taj napad na crkvu zapravo probudio neke duboko skrivene narodne arhetipove, ako tako mogu da kažem? Pa, potpuno bih se složio sa vama. Dakle, mi vidimo da posle godina nekakvih poraza i loših dešavanja za Srbiju i srpski narod, imamo dešavanja koja se kreću u pozitivnom pravcu, odnosno u pravcu nekog novog nacionalnog objedinjavanja. Ne govorimo ni o velikoj Srbiji, govorimo o objedinjavanju Banja Luke, Podgorice, Beograda, na nekim zdravim osnovama, normalnim osnovama, da Srbi međusobno komuniciraju bez prepreka koje smo imali priliku da vidimo u poslednje vreme. Tako da ja to vidim kao jedan normalan put koji se ovim izborima otvorio i koji će dati jednu pozitivnu energiju svim Srbima, ma gde živeli. Ovo su takvi događaji koji preokreću stvari u jednom drugom pravcu, i mislim da je činjenica najvažnija koja se desila da Srbi više i u Crnoj Gori neće biti građani entog reda, već ravnopravni, i to je ključna novost posle ovih izbora. Bokeljski pisac Malović je rekao nešto
vrlo interesantno, pre nekoliko meseci, misleći na tu našu, pa i nesrećnu svetsku istoriju, naravno istorija je jedan proces neprekidnog propadanja, makar iz onog hrišćanskog ugla i razumevanja smisla istorije, rekao je da su događaji u Crnoj Gori zapravo potvrdili da svako povezivanje mimo Boga, izvan crkve ljudi vodi u potpuni neuspeh. Ja pretpostavljam da je on tu mislio na sve te ideološke izme koji su i nas zakačili u 20. veku, sada da ih ne pominjem, te jugoslovenstvo, te komunizam, te sad ova nesrećna demokratija. I odjednom se tu sada kao faktor pojavljuje crkva. Dakle, taj činilac vere crkve, uticaj vere, odnos vere i politike, to su nekako teme koje smo mi Srbi prilično zaboravili. I kako se to zapravo po vašem mišljenju dogodilo? Je li to, kako bih rekao, ona posljednja linija odbrane ljudskog dostojanstva? Pa naprosto, kao što sam napomenula na početku emisije, učinjeno je sve da se taj srpski identitet, srpski kod na svaki način uguši. Vera, odnosno crkva, je poslednja brana. Ali nije to samo u našoj kulturi, u drugim kulturama je tako. Dobro, ja govorim konkretno... U redu, ali kad pogledate islamsku revoluciju, to je to katolički pokret krajem 80-ih, verske mobilizacije, imate i niz protestantskih denominacija koje pokušavaju da zaštite belu, tradicionalnu Ameriku. Hoću da kažem da nije to samo karakteristika pravoslavne kulture. Izvinite što sam vas prekinuo. Pa naravno, pazite, ključna stvar u današnjoj civilizaciji da je ona potrošačka civilizacija. Potrošačko društvo koje je stavilo znači strasti na prvo mesto. Stavila je taj neki egoizam kao na pijedestal svih ideala i tako dalje. I onda, kao prirodan odgovor na jednu strašnu ateizaciju, na jednu strašno svođenje čoveka na životinju, je upravo došla ta religijska svest koja je vrlo važna u identitetu svakog mislećeg čoveka. Naprosto, svođenje čoveka na potrošača, čoveka spušta i čini ga na neki način, čini ga, snižava njegovu ličnost. I zato su ovi procesi koji smo gledali u Crnoj Gori i tekako bitni za srpski narod. E sad, da se vratimo na Mila Đukanovića, to je vrlo važno. Dakle, on je udario na crkvu, udario je na ono što je najsvetije u srpskom narodu i on se bori ne samo za ostanak na vlasti. Ovo je bitka za njegov ostanak na slobodi. Jer sve ono što je učinio srpskom narodu, sve ono što je uradio, znači, svih ovih godina, ne samo srpskom narodu, nego građanima Crne Gore, on će morati da odgovara. Pazite, on je izneo milijarde evra i izneo ih na neke egzotične destinacije, offshore račune širom sveta. To je ogroman novac za jednu malu Crnu Goru. A ljudi ne znaju, u Crnoj Gori 22.000, po zvaničnoj statistici, 22.000 ljudi gladuje. Dok s druge strane imate tu kriminalnu hobotnicu, na čijoj čelu upravo bio Milo Đukanović, koji se u tom mafijaškom znači maniru toliko razbahatio da je on izgubio bilo kakve obzire. I zbog toga će se njemu desiti to da će pored toga što je izgubio vlast, izgubit će i slobodu. Da prokomentarišemo malo reakcije, one su vrlo indikativne i zanimljive na ishod ovih izbora u Crnoj Gori. Se najprej usredsredimo na te neverovatne pritiske na ovog simpatičnog Albanca Dritana Abazovića. Mnogo mi se dopala njegova izjava, otprilike rekao je: pa ljudi, mi u Crnoj Gori smo predpolitičko društvo. Mislim, odgovarao je na ove
teze da on maltene sada spasava nezavisnu Crnu Goru, da njegova četiri poslanika maltene zavisi mir na Balkanu. Usput vas molim da prokomentarišete i reakcije koje stižu iz Sarajeva, iz Prištine, Zagreba, što me ovako vrlo neprijatno pod znacima navoda iznenadilo. Pa ne, vrlo, vrlo, dakle, svi žale za jednim čovekom čija je biografija, ajde da budemo pristojni, najblaže rečeno sporna. Da. Da ne govorimo o načinu na koji on te izbore dobio, opet ponavljam, situacijano moralu Zapada, koji je verovao da je on nekakav garant takozvanih evroatlantskih interesa. Pa vrlo je očigledno da svi njegovi prijatelji koji sad žale za njim su sa njim bili u određenim šemama i kombinacijama. To je vrlo jasno. I logično je da će oni žaliti za tim upravo zato što se njihovi poslovi koji su na više nivoa postojali sada u jednom trenutku gase. Ali ključna je tu, po meni najzanimljivija, ona podrška Edija Rame u poslednjoj nedelji pred izbore. Ja prosto ne mogu da verujem da on ili njegovi savjetnici koji su ga savjetovali da nisu shvatili da je to pucanje u nogu sebi. Tako da je posle toga bilo potpuno jasno da svako onaj ko glasa za Mila Đukanovića zapravo glasa za projekat Veliki Albanije. I tu su se kasnije, posle izbora, javili Komšić i mnogi drugi. I neverovatno mi je to moram da prosto kažem. Prosto smo mi, da. Vi i ja smo činjeničari, naravno, dobro nas poznaju gledaoci, ne treba nikome se pravdamo, ali ja sam zaista bio šokiran onim šovinističkim saopštenjem Bošnjačke stranke Crne Gore. Potpuno sam poražen da jedna stranka na takav način iskazuje mržnju prema Srbima, prema pravoslavlju, prema Rusima, to apsolutno Srbi nisu zaslužili. Ni Srbi u Crnoj Gori, niti sada Srpska crkva i srpski političari koji tamo zaista brane sve svetinje bez izuzetka. Pa da, to su... Pa pazite, on je ovim odlaskom Mila Đukanovića u opoziciju prekinute su, kao što sam rekao, te šeme i kombinacije i sada kroz te izjave Bošnjačke stranke ta mržnja progovara, ali mržnja ni ona fiktivna, ona tu postoji zato što je se neko drznuo da sve te poslove koje su oni godinama vodili protiv naroda Crne Gore prekine i zaustavi. A zaustavili su ih i Dritan, zaustavio ga je i Zlatko, zaustavio ga je i Andrija i svi zajedno su ga i Bečić i svi zajedno su napravili jednu dobru platformu pred same izbore, napravili su taj dogovor o nenapadanju, što je vrlo važno, eliminisali su sujete, svi su imali dogovor pod patronatom Srpske pravoslavne crkve, mitropolita Amfilohija i vladike Joanikija. I kad se tako stvari postave na takvo mesto, kad se napravi takvo jedinstvo, onda zaista ne postoji ta sila koja će takav koncept da razbije. I to je ono zbog čega, to su ključni momenti zbog čega Milo i pored neviđene pljačke, krađe glasova, dovođenja iz Bosne i Hercegovine, Albane i tako dalje, nije uspeo da nadomesti i da pobedi na ovim izborima. Znači, naprosto... Da ne preskočimo... Ono što je još ključno važno, to želim da podstaknem, jeste da ovi izbori su pokazatelj, da sve ono, cela ona politika u prethodnih 20 godina uništavanja i srpskog nacionalnog identiteta u Crnoj Gori nisu uspeli. Da je to sve, što bi rekao naš narod, džaba je Milo krečio. Znači, nije mu uspelo to i Srbi su se u Crnoj Gori i Crna Gora se vratila na fabrička podešavanja, a to je srpsko i pravoslavno ime. I to je važno. Srbi su pretrajali jedan izuzetno težak period koji je bio u Crnoj Gori. Ne kažem da će sad biti med i mleko, bit će tu velikih izazova,
bit će tu ogromnih problema. Milo Đukanović je ranjena zver, on će učiniti sve da prolongira ovaj proces postizborni, kupovaće vreme, praviće preko službi bezbednosti probleme međunacionalne prirode i tako dalje, da bi u nekim uslovima vanrednog stanja mogao da čini i da organizuje neke nove izbore. Ali to je sve, kako bih rekao, potez očajnika i ništa od toga neće moći da... Ne, ne, ali fascinantan je taj, kako bih rekao, narativ koji je nametnut, utisak koji je nametnut, matrica koju je Zapad uspeo da nametne ovim lokalnim kolonijama, balkanskim kolonijama, i ta neviđena antisrpska propaganda, kampanja, mržnja, i stalno se nama Srbima spočitavaju 90. Mi smo zapravo jedini koji smo uspeli da izvedemo kakve takve političke promene u odnosu na 90. dok je u Sloveniji i dalje ratno rukovodstvo na vlasti, u Hrvatskoj su na vlasti HDZ-ovci, u Sarajevu muđahedini, na Kosovu i Metohiji imate taj triumvirat ratnih zločinaca, u Makedoniji se ništa nije promenilo. Dakle, ništa se na Balkanu nije promenilo i stalno jedna ista antisrpska matrica, propaganda, priča o velikoj Srbiji, to stvarno sada postaje već i za većinu Srba toliko iritantno da, evo, prva reakcija na sve to je pobjeda Srpske crkve praktično u Crnoj Gori. Pa jeste, jeste, i to je stvarno velika pobjeda i zaista verujem da će na krilima te pobjede krenuti da se ostvaruju pobjede i u Republici Srpskoj i na Kosovu i Metohiji i u Srbiji. Dakle, jedan primer srpskog jedinstva koji treba da ostane za neke buduće događaje, pa i buduće generacije. I to je onaj dokaz, samo sloga Srbina spašava. To je zaista pokazatelj da mi drugačije ne možemo da ostvarimo bilo kakav uspeh, nego jedino slogom, jedino zajedništvom i jedino uz posredovanje, odnosno patronat Srpske pravoslavne crkve, koja je pokazala sada koliko je bitna institucija srpskog naroda, bez obzira da li je čovjek verujući ili nije verujući, Srpska pravoslavna crkva je najbitnija institucija. Tako je. Ne bitna, nego najbitnija. Tako je. A ja znam da i vi znate da je ona najbitnija. Tako je. A pogotovo u Crnoj Gori. Da. Dobro, hvala vam, vrlo zanimljivo govorite, ali zaista bih želao da malo ovaj razgovor proširimo i na jedan, kako bih rekao, širi epohalni kontekst. Ja sam i dalje pod utiskom, iako je mnogo vremena prošlo od kada ste napisali sjajnu studiju Globalizacija bezumlja 2009. ako se ne varam. Da, 2009. Vaša mi je knjiga negde na dohvat ruke i uvek volim da pročitam neke teze i shvatio sam da ste još tada na neki način predviđali ovu koronavirusnu krizu i nove forme upravljanja društvom. O čemu se sada tu radi? Je li ovo stvarno pojava nečega što bih ovako slobodno mogao da definišem kao tehnološki fašizam? Da. Dakle, nema više visokih ideoloških ciljeva, nego smo prosto svi cifra, broj, vakcina, čipizacija, kako kažu Rusi, čipizacija, cifrovizacija, kamera, sveopšti nadzor, nema više privatnosti. Brine li vas to? Pa po mom uverenju, dubokom uverenju, ovo je najozbiljnija, najsveobuhvatnija specijalna operacija na nivou celog čovečanstva ikada. Dakle, nikada nije bilo operacije te vrste, tih razmera, kao što je sve ovo vezano za krizu oko korone. Pored toga što je to, dakle, specijalna operacija, to je jedan veliki globalni eksperiment. Sociološko, psihološko, medijsko propagandni eksperiment koji ima svoje vrlo ozbiljne ciljeve. Jedan od ciljeva, i to se vidi po onome šta se dešava u celom svetu, jeste potpuna suspenzija ljudskih prava i sloboda na nivou celog čovečanstva. I to što je najtragičnije, ta suspenzija ljudskih prava i sloboda
je pod pritiskom države, a ljudi dobrovoljno pristaju na ograničenja tih prava, verujući da se na taj način najadekvatnije bore protiv, kako ljudi kažu, nevidljivog neprijatelja, odnosno korone. I mi vidimo dokle to sve ide. U Australiji, recimo, prosto su neshvatljive scene koje gledamo. Gledamo da se oduzimaju deca za koje roditelji nisu prijavili da imaju koronu. Mi vidimo u Kini dronovi nadleću čak i ruralna područja i obaveštavaju stanovnike da treba da se vrate, da krše izolaciju i tako dalje. Mi vidimo potpuno neshvatljive događaje u tom smislu koji idu ka tome, ka suspenziji, ka potpunoj suspenziji ljudskih prava i sloboda. Ima jedan eksperiment koji je izvršio čuveni Nobelovac ruski Pavlov, koji možda na najbolji način objašnjava sve ovo što se trenutno dešava u svetu. On je, naime, napravio eksperiment sa psima. I on je napravio u tom eksperimentu spoljašnji uticaj koji treba da bude toliko jak da pod tim uticajem psi potpuno iz osnova promene ponašanje do te mere dok u normalnim okolnostima oni nikad ne bi mogli da se ponašaju. I strah je učinio to da su psi bili potpuno se ponašali na taj način koji je odgovarao onom koji je pravio dresuru, a to je bio Pavlov. I ono što vidimo danas da se dešava u svetu jeste jedan vid dresure kroz sve te mere i kroz sve te uticaje koje nam nameće koju nam nameću određeni centri moći, koji se neće ti elementi, znači, se neće izostaviti kako prođe kriza, već će ostati i neće se vratiti na neko prvobitno stanje. Hoću da kažem da čovečanstvo u jednom vrlo opasnom trenutku i da sve to što se sada dešava, nažalost, meni se čini da je priprema za još radikalniji obračun sa nečim što se zovu elementarna ljudska prava i sloboda. Još od 70. godina, tvrde neki autori i gosti ove emisije, postoji nešto što oni kolokvijalno nazivaju medicinska agenda novog svetskog poretka. Dakle, jedna zloupotreba ovakvih tema radi formiranja novog svetskog poretka i naročito svetske vlade. Da li se i koliko ova koronavirusna kriza po vama uklapa u tu priču koja je dugo negde bila tema science fiction literature, naučne fantastike, popularnih filmova? Pa da, vidite, ako pogledamo šta se sad dešava u svetu, mi možemo vidjeti da jedino Lukašenko nije prihvatio posebne mere vezano za krizu oko korone. I kao rezultat toga, nekoliko meseci posle svega toga, on je dospeo pod izuzetno snažan pritisak od strane Zapada. Mnogi smatraju da je to upravo zato što nije hteo da prihvati taj diktat i da uvede karantin na svojoj teritoriji. I kada pogledamo procese koji se danas dešavaju u svetu, mi možemo videti da se zaista svet ide ka stvaranju jednog jedinog centra vojne, ekonomske, političke moći. Dakle, ulazimo u svet orvelijanski svet u kom će ljudska prava, slobode biti u velikoj meri suspendovani. To je ono što je problem. Sad, mi možemo da vidimo da ti kontrolori novca, odnosno ti vlasnici novčanih tokova, kako god da ih nazovemo, Bilderberg grupa, trilateralna komisija, bankari i tako dalje, da oni izmišljaju nove i nove načine kako da tehnologiju povežu sa tim zastrašujućim procesom suspenzije ljudskih prava. I mi vidimo, na primer, Elon Musk već sad otvoreno govori da je ugradnja čipova u ljudsko telo
nešto najbolje što će se desiti čovečanstvu, što će preduprediti mnoge bolesti i tako dalje. Mi vidimo da u tom pravcu ide i Zuckerberg i ostali vlasnici krupnog kapitala i o tome sad govore potpuno normalno. Kao da je to nešto najbolje i najlepše što će čovečanstvo dočekati, a u stvari je u pitanju najava jedne vrlo ozbiljne diktature na svetskom nivou kroz primjenu ovih tehnoloških noviteta i tako dalje. Tako da ja sam veoma zabrinut kuda sve ovo vodi. Nadam se da će slobodoljubivi deo čovečanstva da prepozna sve opasnosti koje proizilaze iz cele ove krize, gde je korona, dakle, samo povod koji treba da omogući ovu tajnu agendu o kojoj govorim. Tako da je situacija vrlo, vrlo, kako bih rekao, ozbiljna. I mi ako pogledamo, recimo kada govorimo o krizi oko korone, statistički podaci, recimo u Srbiji, pokazuju da je broj umrlih od januara do juna ove godine manji nego što je to bio u istom periodu prošle godine. Dakle, manje ljudi je umrlo na nivou države nego što je bilo prošle godine kad nije bila ta kriza. Takve su brojke i svugde oko nas. Da ne govorim da je procenat smrtnosti takav da je nešto viši procenat smrtnosti od običnog sezonskog gripa. Pa se onda postavlja pitanje, ako je to tako, dakle, virus postoji, to nije sporno, neki ljudi su na respiratorima, mnogi ljudi su umrli, ali čemu onda ovolika dramaturgija, i medijska, i dramaturgija na globalnom nivou, koja ne postoji informaciona emisija koja ne počinje sa brojem mrtvih, ne počinje sa o tome šta se dešava, koliko je zaraženo i tako dalje. Koriste se vrlo specifični izrazi, dakle, ne govori se o inficiranim, govori se o zaraženim, ne govori se o umrlim, govori se o mrtvim. Zašto ta tolika dramaturgija? To je jedno pitanje koje, dakle, neko kao da želi da projektuje strah, da projektuje ozbiljan strah kod ljudi, da bi, znači, imamo akciju, da bi kao reakcija ljudi pristali na neku vrstu... Da. I to su, kako bih rekao, to su ozbiljne stvari koje se dešavaju pred našim očima. Da se vratimo onoj vašoj sjajnoj tezi o zapravo koronavirusnoj krizi kao jednoj grandioznoj psihološko-propagandnoj operaciji vladara i senke. Pozdravljamo i Dejana Lučića, čiji smo izraz pozajmili. Dakle, Slobodan Reljić je rekao nešto vrlo zanimljivo, voleo bih da čujem i vaš stav o tome. On kao sociolog kaže, Hristos je došao da bi život pobedio smrt, a ovo sve izgleda sasvim suprotno, znate na koga mislim. Da, da. Ko bi mogao da stoji iza ove priče, baš i te retorike o mrtvima, o smrti, da, da. O glorifikaciji praktično i promociji nečega što je duboko zapravo antihrišćansko. Apsolutno. Vidite... A i to zatvaranje crkava i setite se kako je to sve izgledalo i kod nas u Srbiji za vreme vanrednog stanja. Da. Mene nije mrzalo, čak sam eto došao do nekog, možda i nisam u pravu, ekstravagantnog zaključka, da su neke važne odluke saopštavane na neke datume koji su krajnje problematični. Recimo, prvo veliko zaključavanje 10. aprila. Da, da, da. Je li neko o tome razmišlja? Pa onda ona nemačka zastava koja se pojavila u Beogradu baš u noći između 5. i 6. aprila. Da. Ništa se to meni nije sviđalo, ali dobro, ja sam tu manje važan. Mi smo svedoci, evo, kad i o tome govorite, svedoci smo jednog procesa neverovatne koncentracije kapitala na svetskom nivou. Taj jaz između bogatih i siromašnih je dostigao zaista čudovišne razmere. Mi imamo situaciju da po zvaničnim
statistikama, 8 najbogatijih ljudi posjeduje kapital veći nego 3,6 milijardi siromašnijeg dela planete. Dakle, to su... A mislim, to je neverovatan podatak, treba ga saopštavati jedno 250 puta dnevno. 8 ljudi ima koliko 3,6 milijardi. Mi vidimo da ta disproporcija bogatih i siromaših se samo povećava. To ide do takvih razmera da za normalnog čovjeka to nezamislivo. E sad, ono što se postoji ideologija koja iza svega toga ide. Oni često, mi možemo da čujemo kod tih filantropa da oni smatraju da treba smanjiti broj stanovnika, da velika koncentracija ljudi i naprosto svet je takav da u nekoj bližoj budućnosti neće biti dovoljno hrane za sve ljude. Pri tome, znači oni su to nekada tajno govorili, sad već javno o tome govore. Tako znači je. Da treba po njima smanjiti, redukovati broj stanovnika. Oni kažu, vakcinacija je naša šansa da smanjimo broj stanovnika na planeti. Mislim da je to Bill Gates. Tako je, Bill Gates, ali ima i čitav niz mera koje oni javno promovišu, o kojima govore da su to pozitivne mere. Kao što je abortus, odnosno čedomorstva, kao što je prostitucija, homoseksualizam, sve to stavljaju u korpus onih ljudskih prava koje treba promovisati i koje treba da pomognu da svet smanji broj stanovnika na razumnu meru, kako oni kažu. Dakle, jedan potpuno izvitoperen smisao, odnosno shvatanje čovečanstva. I ono što je vrlo zanimljivo, da oni imaju ideologiju, znači oni se svi pozivaju na jednog istraživača iz 18. veka, Tomasa Roberta Malthusa, koji je napisao taj esej o stanovništvu ili esej o populacionom principu, gde on kaže da stanovništvo raste po geometrijskoj progresiji, a hrana po aritmetičkoj, i onda po toj teoriji doći će do situacije kada neće biti hrane i tako dalje. I zbog toga treba, znači, raditi na tome da se smanji populacija na svetu. Pri čemu zaboravljaju da upravo ovaj milioni ljudi koji umiru, 9 miliona ljudi umire svake godine od gladi, upravo umiru zbog toga što oni imaju enormno bogatstvo, enormni kapital u svojim rukama. Mislim, zamislite sad koje je to licemerje. Ti isti ljudi, dakle, koji su napravili ovaj svet takav da postoji takva razlika, oni govore sada dušebrižnički o tome kako oni razmišljaju da o svetu koji treba da bude pravedniji i tako dalje. Mislim, hoću da kažem, veliko je licemerje od strane tih i takvih centara moći koji su, nažalost, sada u ovom trenutku imaju dominantnu ulogu u svetskoj ekonomiji, u svetskoj geopolitici i u dešavanjima geopolitičkim koji se sada dešavaju. I to je ono što jeste problem, i oni su krenuli, dakle, u ovu fazu, u jednu narednu fazu ostvarivanja tog cilja potpune kontrole i u cilju stvaranja jednog jedinog centra sveobuhvatne moći, stvaranju globalne svetske vlade. I ukoliko se ljudi ne dozovu pameti, ukoliko se ne prošire i povećaju pokreti kao što su u Berlinu, kao što su u Sjedinjenim Američkim Državama, koji razumeju kuda vodi ta politika suspenzija ljudskih prava i sloboda i privatnosti, onda bojim se da nam se ne piše dobro. I sad mala digresija. U Izraelu, na primer, su sada već koriste termovizijske kamere da kontrolišu da li se ljudi pridržavaju karantina ili ne, i da li se pridržavaju samoizolacije. Dakle, ide se u jednom pravcu koji zaista podsjeća na one čuvene antiutopije Orvelova 84. ili Huxleyjev Vrli novi svet. Da, ali eto, vrlo indikativno da se kriza izazvana ovim COVID-om, druga COVID-19, ali ona je tempirana na ovu 20. godinu,
kada se održavaju, kako rekao ste, vrlo važni izbori u samim SAD. E sad, postoji jedna opet teorija, ne znam koliko je tačna, da kineski globalisti i američki globalisti ruše predsednika Sija u Kini, odnosno predsednika Putina u Rusiji, odnosno pre svega, iznad svega, predsednika Trumpa u Americi, jer je Amerika posljednjih 100 godina postala taj placdarm tih svih univerzalija o kojima ste pričali, znači svih tih univerzalnih ideologija. Pa evo, kako vama stvarno ova situacija u Americi izgleda? Ja znam da je to ovako dosta složeno pitanje, zahteva i jedno iskustvo životno američko, ali evo, sve ovo što prati ovu kampanju bez presedana oko predsjedničkih izbora. Pa ja sam ukazao da su to ubedljivo najvažniji izbori na planetarnom nivou još od Drugog svjetskog rata. U mnogome će opredeliti ono što će se dešavati u Evropi i svijetu. Ono što je vrlo važno da ljudi razumeju da je ovdje bitka dva principa, dve koncepcije shvatanja i ekonomije i države. Jedan je suverenistički princip, znači koji podrazumeva da države zaista budu ono što su i bile, znači da štite jedan narod na domicilnoj teritoriji, da štite njihove ekonomske, političke interese i tako dalje. I drugi koncept je potpuno globalistički koncept za koje se zalažu ove finansijske globalističke elite, gospodari novca, kako god da ih nazovemo. Sudar ta dva koncepta se odigrava pred našim očima, a njihova jedna spoljna manifestacija jesu izbori u Sjedinjenim Američkim Državama i od ishoda te borbe će mnogo toga da zavisi. Ja ću samo da ukažem šta to znači na nivou Srbije, taj koncept suverenosti ili kolonijalne uprave. Srbija je po zvaničnim podacima od 2004. do 2013. znači iz Srbije je izneto 40,6 milijardi dolara ispumpano novca, oprano novca i izneto na neke strane egzotične destinacije. U isto vreme, dakle, kada se dobije neki kredit od 100-200 miliona evra, pravi se velika pompa i tako dalje. Taj novac koji je iznet iz Srbije, ljudi ne postoji način da se objasni šta sve može da se uradi sa tim novcem. On je naprosto iznet, to su zvanični podaci, o tome niko ne govore. To je, recimo, Global Financial Integrity je objavio te podatke, preuzeo podatke iz Narodne banke, od Narodne banke Srbije i naprosto mi živimo s tom činjenicom. A s druge strane, suverenitet podrazumeva da se ulaže u svoju proizvodnju, da postoji stvaranje nove vrednosti, da se radi u interesu domaćeg stanovništva, a ne u interesu stranaca, da svi oni ekonomski tokovi koji se dešavaju budu u funkciji, dakle, u funkciji građana, a ne u funkciji ostvarivanja prekomernih profita stranih kompanija. Dakle, to suštinski dva koncepta koja se međusobno potpuno isključuju i potiru. Dakle, sukob ta dva koncepta trenutno i na svetskom planu i mi se nalazimo kao civilizacija pred vrlo ozbiljnim događajima, ne samo vezano za izbore u Sjedinjenim Američkim Državama. Mi se nalazimo pred najavom novog rata na Mediteranu između Grčke i Turske. Poslednje pripreme, naši ljudi nemaju odakle da saznaju šta se dešava, ali dešavaju se mnogo ozbiljne stvari. Znači, Erdogan je izjavio pre neki dan da je strela oda peta i da se samo čeka trenutak kada će ući u taj sukob sa Grčkom oko onih bušotina i tako dalje, oko dužine
obale i tako. Dakle, ulazimo u period ozbiljne, jedna od najozbiljnijih perioda od Drugog svetskog rata po pitanju svetskog mira i bezbednosti, koji je ugrožen. Da ne govorim o dešavanjima između Indije i Kine, oko Kašmira, koje je takođe u velikoj napetosti, takođe u Libiji, gde se faktički imamo nekoliko ozbiljnih sila koje u isto vreme pretenduju da ostvare svoje interese. Pa da ne govorim Iran i tako dalje. Dakle, imamo više mesta u svetu gde jedan mali, kako bih rekao, eksces može da dovede do nesagledivih posledica za čovečanstvo. Mi u ovakvoj situaciji kao čovečanstvo nismo bili zaista od Drugog svetskog rata. Šta će se izdešavati, kako će stvari da se odvijaju, to ostaje da se vidi u nekom narednom periodu, ali ovakav nivo tenzija nije zaista odavno viđen i ja se bojim da će doći, ako se ovako nastavi, do jednog trenutka kada situacija neće moći da se kontroliše i kada će zaista krenuti da se dešavaju stvari koje niko normalan ne bi poželao. Evo recimo ovo kad sam pomenuo Tursku i Grčku, prošli put je Angela Merkel zaustavila taj scenario, ovaj put teško da će na njen poziv moći da se zaustavi ono što Erdogan pre svega želi da inicira u Sredozemlju. Dakle, on želi ponovo da te otomanske aspiracije oživi i da ponovo Tursku od Turske napravi jednog najozbiljnijeg geopolitičkog igrača. Međutim, bojim se da se on preračunao i da je zanemario i ruske interese i francuske interese u tom delu Mediterana, tako da situacija nije nimalo naivna. Da, pošto ste izuzetan ekonomski analitičar, ja bih za kraj ovog razgovora ipak ostavio pitanje koje sigurno mnoge tangira, a povod je ova koronavirusna kriza, dakle njen uticaj na našu ekonomiju. Dosta optimizma stiže sa zvaničnih adresa, ali s druge strane postoji onaj realni život izvan statistika, nešto što se zove društvena stvarnost, koju često ni ekonomska teorija, ni sociološke teorije ne mogu baš da u sekundi ni shvate, ni uhvate, ni prihvate. Dakle, gde smo u tim svim velikim svetskim turbulencijama mi, mislim kao Srbija, i pa naravno ovo je pitanje koje je zanimljivo i za druge Srbe, i u zemlji i u rasejanju? Pa ja mislim da će Srbija da u ovoj situaciji, ukoliko se okrene sebi i svom ekonomskom interesu, dakle, da shvati da nema ništa od stranih investicija koje iznose profit iz Srbije. Nema ništa od pohvala MMF-a. Nema ništa od pohvala MMF-a, Svetske banke i tako dalje, već isključivo od stvaranja nove vrednosti, od povećanja platnog bilansa, odnosno suficita platnog bilansa, da je najvažnija stvar takođe smanjiti javni dug do te mere kada on neće pritiskati naš budžet onoliko koliko ga sad pritiska. Dakle, ukoliko se povrati suverenitet nad svim segmentima naše ekonomske stvarnosti, a tu mislim i na suverenitet Narodne banke, koja treba da se vrati onome što je njena najbitnija uloga, a to je da stvori takav privredni ambijent koji će najviše da odgovara domaćim rezidentima, odnosno domaćim privrednim subjektima i domaćem stanovništvu, a ne da odgovara uvozničkom lobiju ili strancima koji ulažu, da tako kažem, u našu privredu. E, ukoliko se dese te i takve promene, koje će, kažem, biti u interesu građana Srbije, a ne u interesu stranog krupnog kapitala, onda možemo da kažemo da sa puno optimizma možemo da računamo u nekom narednom periodu. Ali da li se to tako baš odvija, svi smo svedoci da mnoge stvari ne idu baš
baš na taj način. Da, i evo, dugo naravno razgovaramo, mogu da kažem da smo i vremenom postali prijatelji i saradnici i bavimo se, jeli, tom političkom kulturom u Srbiji. Postoji jedna degradacija svega toga, ne znam koliko se slažete, ali ponekad sa nostalgijom se sećamo nekih vremena koja nisu bila tako davno, pre 10, pre 15 godina. Uopšte taj kvalitet javne debate u Srbiji strahovito opao, ako nam je za utehu i u ostatku sveta. Da. Dakle, svuda je opao. I u Americi je katastrofa. Yes. U Francuskoj je katastrofa, u Engleskoj je katastrofa, ali dobro. Sve je postalo jedan reality, nažalost. Da se usredsredimo na nas. Pa sve je postalo reality, ja mislim da debate i nema. Nema ni po najbitnijim pitanjima. Da, ali to logika medija, ovih korporativnih medija i u Srbiji, da debate nema, da je sve... Pa očigledno... Reality. Očigledno da mi vidimo da se sve se okreće oko tih spinova, oko poluinformacija, lažnih informacija, potpunih neistina, da iza svega toga glavne teme nekako prolaze bez odjeka, o njima se ne razgovara. Da li se ikada neko zapitao zašto nikada nije postojala javna rasprava, na primjer, o ulasku Srbije u Evropsku uniju. Ma i javna rasprava, Danilo, izvinite, vi znate da je to moja omiljena tema, javna rasprava o vakcinaciji. Na primjer. O vakcinaciji koja, evo sad, govori se... To će biti svetska politička tema broj jedan za par nedelja, mi nismo imali nikakvu raspravu na tu temu. Ne možemo da čujemo lekare koji su protiv. Zašto su protiv? Zbog čega su protiv? Samo čujemo ove koji su za, ali ne i ove koji su protiv. Pa ne, ali to... I onda smo oslonjeni na internet, na nekakve alternativne medije. Zašto? Za Boga ljudi, zašto? Pa to je egzistencijalna stvar. Tako je. I vakcinacija i... Prosto smo ušli u jedan period kada se neke stvari, nažalost, podrazumevaju, a koje su... veoma problematične, kao što je pitanje vakcinacije, kao što su, na primjer, neke ekonomske stvari koje se uzimaju zdravo za gotovo, strane investicije. U redu, strana investicija, ali ako strana investicija dovodi do toga da se vrednost i kapital iznosi iz Srbije i ako od njega imaju najviše koristi stranci, a ne domaće stanovništvo, onda kakva je to, kakva je pozitivan ishod tih stranih investicija? Dakle, mnoge stvari u Srbiji se podrazumevaju i mnoge stvari apsolutno ne mogu da se poime zdravim razumom, a o njima nemamo debatu, o njima nemamo dijalog, kao što je i pitanje obavezne vakcinacije o kojoj ste govorili. Mislim, to je tragedija našeg vremena, tragedija naše epohe, da se o najbitnijim stvarima ne razgovara, ali se zato o trivialnostima i tekako razgovara, šta je radila ova pevačica, s kim je u vezi ne znam, ovaj futbaler, to su naprosto stvari koje su... Da, eto. Da, dobro. Mislim, nije dobro, ali eto, dobro je da smo to sve pomenuli. Hvala vam, bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo, hvala i na strpljenju, večeras nam je bilo potrebno i malo strpljenja, ali stvarno se radujem što smo, eto, ponovo bili u prilici da razgovaramo. Hvala vam. Poštovani gledalci, eto, toliko za večeras, reprize su petak u 13.05, pa onda nedelje u 13.05 i od sutra je emisija na internet stranici Novosti TV, kanal YouTube. Zaista mi nećete zameriti, svakog gledalca uvažavam, ali zaista veliki, ogroman pozdrav za sve Srbe iz rasejanja. Imamo mnogo komentara. Kanada, Australija, Amerika, Nemačka, Crna Gora nije inostranstvo. Hvala vam mnogo svima, draga braće i sestre, i vidimo se za 7 dana. Doviđenje i svako dobro.